naše slavno geslo, ki se je obneslo. Pust, pust, široki hust, pust, pust, široki hust. Naše slavno geslo, ki se je obneslo. Naše slavno geslo, ki se je obneslo. Kdo nagaja sladki zimi, kdo je spet sekira, kdo je pusta asociacija. Pa neće da javljamo, kapiram. Ali se može reći da se javljamo. Slavna pusna Sicilija, striče, vabi vas na Karneva. Koronavirus mi poveslilo, vidite ga bomo skupaj srati. Koronavirus mi poveslilo, vidite ga bomo skupaj srati. Jele, fantje, evo, kako je? Prva liga, superca. Bilo pa bo. Malo boš zdaj, malo bolj hladne kalami, ampak vseeno. No, ne. Vam ne kovate debelo kožo. Imamo debele bunde. O, danes pa kar neki punc imate, superca. Ne bi bilo punc, ne bi bilo nič danes. Evo. Kaj pa kaj še ti videl? Volite i ova, smo u redu. Kaj zapojete pa to drugo? Od Vardara pa do Triglava, od Dama pa do Jadrana. Dobro pa ne znamo. Kako je ti to? Evo, došli smo ovdje u Sloveniju da vidimo kako je bilo u mojim vremenima. Bilo je super ovdje, ali sad smo došli. Kako je ovo? Bilo je dobro u mojim vremenima. Ja, sad nije dobro jer si smršavio. Nisam smršavio, evo, radim non stop. Sve na bolje, imamo novca, imamo svega, Da. ovdje sve proradimo i da nam bude stvarno bolje. Sad ćemo mi to da sredimo, da to dođemo nazad i da bude Jugoslavija ovako kako je bila. Nekad smo dobro živjeli, imali smo toplu hranu, imali smo nešto da popiješ. Ovdje kad sam došao, ništa od ništa, ali dobit ćemo nešto polako, jel tako? Moramo nešto da... Evo, naši pioniri mali, vidi, on ima dinar, jugoslovenski dinar ima još u ruci, pa da dobije karticu da je u pionire svi. Imamo puno novca Da, sa sobom. da. Imali smo tremu da dođemo ovdje, ali smo rekli Jovo, ajmo da idemo tamo. Nema tu zajbancije. Sve je istina. Zdaj pa še eno bal na kop, pa to Dobro je 9. U Kozmopolitanu. Domžale.si si bote pol, za danes, ja. Kako je? Zdravo, zdravo. Evo, pa se je spet začel, ne? Ja, spet se začeli, evo. Še malo bomo gradili, ne čez ver, pa je pa gotovo. Ja, bilo sem... Maška ne bojo. Krasili ste včeraj super. Kako? Pravi, včeraj ste super ukrasili. Ja, Ste kar sta dobro fanta delali, ko ukrasila. ste to vse napravili. Ja, dolgo časa. Cel dan gre za to. Kar na tisto. Vino, pa se je začel, ne? Ja, lej. Kar snimaju.
Misliš, boš dobro odpeljala? Bom vsem dol stresla. A ja? Ja. Ale mafija! 10 metrov razstranja, pa skos! A te fajn v Kranjslanga. Kannst du wohl, ob du gut, so normal, ich mag Jo, ko je ovaj momak ovdje? Kapunce pa bo nič pretežko to nositi, te težke zvonce. A se te celo živo trenirale, a kaj? Se treniramo. A ne? Ne. Kaj pa ti pomeniš? Jaz sem v vrat. In kaj, brat pa vodi cel trop kurentov, pa Ja, kaj? vrat je bil kurentov pomočnik. Aha, silo. Ja, pol se morajo po tebi ravnati, a Ja. kaj? A truda, kaj? Superman. Pa se je lepo pelat. Dobro je ovo, muškarac, dobro je ovo Pa ide, pionirima. toplo nam je jer za ovu Da, toplinu platili smo. A kuriju kaj not, Pa kuriju. kuriju i... Oni su dali dobro- drva, bukava, domaće sve i pioniri non stop bacaju gore. Non stop pioniri Imamo bacaju sve gore. sređeno, A imamo, smo došli imamo. ovdje. Tako. Evo naša pionirka, ona bi ga vukla. Aha. Ona bi ga vukla. Došli smo da nam bude bolje, da nam bude svima bolje, i tebi i svima nama. Tako, samo zbog toga smo došli. Sve ćemo popričati tamo dole. Da. Mi smo Mi smo Titovi! Tito je naš! to moj pionir. Vi
se pa tudi že pripravilo te godlari, ne? No, imate vi isto, poleg 6. povorko. Ja. Fino. Ana Marija Prkostič pa Mojtro gor. Ljubca samo zel, in sem bil skin, in da bom ljubca danski bil, da bom to postavil, da bom to danski bil. Evo. A šef pa mora najprej sprobati, če je dobro. Vi tako vedno dobro napravite, ne? Drugo samo še. Fino. Da ste ga pa kuhali. Malo prej. Je še vroč. Ja, saj treba, kaj eni nimajo rokavic, pa jim je mrzlo v roke. Dobar dan, drugo i drugarice. Dobar dan. Da li ima ovdje neki Ičo koji ga pičo? Kolega Ičo. Da li ima neki Ičo koji ga pičo nekad kad je bio mladi? Poštovani Ičo. Jovan Pujesam. A to ste vi? Jovan Pujesam. A je li? Nisam još. Nisi još sredio to. Samo se mi. Sad ćemo da sredimo ovdje Sloveniju i bivšu Jugo nazad. U mojim vremenima. Kako si bio ti zgodan, sad si peo malo. Jel to snijega, jel? A? Je to od snijega? A nekad si bio crn, mlad i zgodan. Ovo je bio tako? Bio. Mi smo došli zbog toga da nam bude bolje, znaš. Svima nama. Da ima najnovije jedno. Mi smo trpili i smo rekli čekat ćemo, ali vidimo da nije, kaže ovo, ajde da vidimo na vidjeti kako je sa Ičetom. Dobro ako sili. Gdje ste svi?
Obećavaš da će nam biti bolje? Pa još bolje. Super, krasno. Onda možemo da nazdravimo. Dajmo jednu 0,8, 10, a koliko imaš to? Jel Tito još uvek pije rakiju? I puši Domaću palku. mora biti. Non stop piću. Kad si bio primljen u pionirje, ti si falio tad. Falio si ti. I sad ćemo ponovo primiti u pionirje preko cvikara ovako da se to bolje sije. A ovdje imaš iskaznicu moju. I da je čuvaš ko zenicu oka svog. I da uvijek kad nas vidiš Jovu i mene ovdje kad idemo pored, uvijek kaže dođi na jednu kohtu. Evo izvoli. Daj polako ovo da tata ne vidi. Tata, znaš, ide u crkvu. Ne mogu ja sam s komunizma imati pionire, znaš. Kako ne možeš i tata i bolje živio tad. A, ode mi kuća. Neće kuća, ti ćeš u šatoru da živiš, a Janša će da sredi ovo sve kod njega. Daćemo 6 eura ćemo dati. Nemam još pismeno. Ićo, ako se Nemam pismeno. Ićo, slušaj, ako se nešto sruši, onda ideš u crkvu. Da. Evo, sve vrata su ti otvorena. Bez veze. Nema šta da brineš. Ja sam veseo da si primljen u pionire. Dobro, ovo članarina 9 kuna, jel? Koliko kuna, šta ćemo pričati sad? Dinara i to je sve i to je toliko eura. Gotovo. Nema zajebancije. Još se vidi da Svaka republika, svaka ima svoju kunu i svaka ima... Ićo, i meni još nešto obećaj. Gotovo. Obećaj ti meni da ćeš se pobrinuti za mene. Obećavaš? Obećavam, sigurno. Može Tito, ko je to ovo? Ovo je moja žena Jova. Mika Dragić. Ali rekla sam ti, on pije, a ja pušim. Razumeš sad? Da. Tako, evo, vrata su ti otvorena. Sve čestitke, Ićo. Pa ćeš ti biti još na večer ovdje. Da. Da sad popemo, onda pušimo, a na večer. Da, mi ćemo biti tu 2 dana, onda idemo za Blejsko jezero i dalje, ali ćemo se dogovoriti. Može? Može. A koji ti je broj? Pa, dogovorit ćemo se. Momak bi znao broj sobe. Da. Pa da budeš pička onda. Kuran ti, ajde, pa se širima od spis. Ajde, stara. Ajde, svi ste za kuranke. Vi pa vse igrate, ne? Narodne, kjer hočeš. Jaz sem sladka mala. Sladka mala, ja, si bolj pika nogavička. Pa to vam tako za provizorič. Jaz sem pa Conchita Wurst. In kjeri band ste vi? Kjeri band ste vi? A še imate ime? Hišni ansambel. Striček. Striček, ja. Ansambel Štrmung. Evo, da vse skupaj enkrat, evo. Je gotovo, ja. Kaj si vzel, ne si vzel? Naš pa ti... Ja, glej. Daj se pa že začete preštimavati vi. 2. na 3. februarja. Ne, mislim, kdaj ste se že začeli preštimavati? Kako to mislite? Kaj pomeni beseda? Danes jutro. Nič, mi to imamo mi v krvi, vse. A to vse v krvi? Vse, to nema takaj, ja. Ta gospod njega vprašajte, on si je dolgo to často. On se preštimava. Ja sem se prizoril. A ne, toto, ja. Ful. Še pridemo. Super. Imate pa fajn to. Toplo to imate. Ja, ja. Roko, daj tu noter. Tu noter, daj roko. O, Madonna, dolar si.
Vino. Dobar dan. Olej. Tonček, živijo. O, župan. Zdrav. Šel, tudi če sem bolan, veš. Umor. Kje imamo pa, ja, ključ jaz? V avto. Kje ima je? The best of. Imaš pa lepo? Roke so smrcem za noto. Ej, uči za pritim. Jaz sem pa še gledala, kje si. Ne, te ročni bile. Moja punca. Dobro sem bil pa zjutraj dolo kavo. Koliko vaga tole? 45 kil, ne? Prav žalostno se te ne skačeš. Ne? Da lahko pijem, ne? Tito prihaja, veš, Tito. Tito prihaja, Tito. Za svojo trojeno. To pa moram pesati.
se, da vidimo šta imate ovdje. Dobar dan. Kako ste moji pioniri Jugosloveni? Je li dobro? Je li ovo off pa on, jel? Idemo, evo i ovo. Evo. Jovo, ovo je sa kobukom tamo. Kobukovo je rjav. Sa belim brkovima. On nije znan. Ja volim već, da ne kažem koliko godina, i svima ukupno, pored nas dva, želim da nam bude sve bolje i bolje. Zbog toga smo i došli. Ja i Josipe smo došli kod ovoga. Mislim da je to... Ajde, molim, pregledajte da vidimo da nema pištolj i rakete i to sve. Ja, to je onaj mali Toni. Što si ti porastao? Toni, Josipi, to je onaj Toni. Koji ima i lepo ime, jel? Ne znam, Dragić. Bio Dragić, sad je Dragar. Mislim da je to on. Pa da nije on delao dole u Jubu pošto ima belu kosicu nešto, a? Pa sjetim se ga ja iz škole. Jeli? Da, pa kad smo mi došli u Ihan, on je stao pored nas dva, mašao sa zastavicom, bio mali, ali slatki. Evo sad smo se vratili, jesi vesel? Poklon, drago mi je Toni i meni također. Hvala ti pune što si nam primio. Tate je bio još sremežljiv on i mi sad ćemo ga priuzeti u pionere. Jel može? Mislim da bi moglo zbog toga da nam bude stvarno bolje. Ja ga vidim po očima, nakazuje na ono da nam bude što bolje. Je tako, kako Tonček? Toni! Ajde, Josipe, preuzmi. Slušaj, a reci nam, samo malo još. Ovo je mladenka pored, ovo je neka slatka Renatka, isto ona bila malena kad se ja sjetim. Sad si porasla, ima čepicu, dobro, malo si više, ali svejedno. Toni je bio tak sramažljiv slovenski, kad smo mi bili u Ihanu. On je bio sramažljiv. Pa do mene nikad, no, ne znam, izvini Josipe, ali do mene nikad. Ja ga volim kod cvijeće, znaš. Toni, evo Toni, mi smo došli. sad si dobio moju ruticu i kapicu i još čestitku ovdje. I čuvaj me kao zenicu oka svog, jel može to? Evo izvoli, primljen si u pioniri i mi i ovo sad se vraćamo. I kad smo došli sa ovo, jedan aplauz. Jel mogu ja jedno foto? Ne, samo malo još. Toni, morat ćeš nam nešto obećavati. Sad smo došli u ovo vrijeme, kad se tu dešava neki maskembal, jeli? Samo nam kaži da bude ovaj maskembal na nivoju i da dođemo mi do izraza. Torej, poglejte, vidva, Jože, pa moja Jovi. Nemoj ti ovako, moji Jovi ovako. Pri nas tule na Viru, tule v Domžalah, je vedno vse na nivoju. In če sta že prišla, potem se navadita. Vse tisto, kar ste vi počeli v Jugoslaviji, mi že zdavni delamo in verjamem, da imamo tudi približno toliko punc, kot jih je imel Jože, a približno toliko fantov imajo naše punce, kot si jih imela ti, Jovi, Micika. Super, hvala ti. Znaš šta, ali nismo došli džabe, mi ćemo to sve platiti. Ima puno para, novog para, znaš. Sve se promenilo, ali to samo zbog toga da će nam biti svima bolje. Svima bolje. Nadam se, i ti se nadaš? Torej, edina nada, ki jo poznam, je bila moja soseda. Jaz pa upam, da... Ja, Mici, ti vse veš. Jaz upam, da bo tako, kot je bilo nekoč, zelo kmalu. Mi se trudimo in verjamem, da bo Jože s ponosom gledal dol, ali pa od spodaj, bolj od spodaj, kot gor. In Jože, vrati se
Čist nič nam ni bilo slabega, ko si bil tukaj. Drugovi, drugarice, vračam se! Tonija, bravo! Čestitke! Jaz sem ponosan na tebe, imaš lepo ime, Nikolako, vračam se tam, da sredimo ovo. Jel može? Kar vrnem se čim prej. Čestitke i od mene za tebe, volite skroz Jova, znaš. I samo još neka riječ, tu pored je neko mlado novo lice. Jeli? Mislim da kroz ove strane koje ja vidim, ženske strane, da će ova djevojka, zove se, kako se zoveš? Renata. I tebe ćemo primiti u pionirku. Zašto je ovo? Dok sam ja bio na oblasti, ona je bila još ovako godinu i poje imila. Nije bila pionirka još. A sad da je primio u pioniru, ja sam ponosan na to. I da bude sa mom prijateljem, Toni, pošto ima on lepo ime. Evo izvoli ti jednu iskaznicu. Dobro, nije skupo, jel? Ali dobro. Pa ja i ovo, i moji pioniri iz juga, vraćamo se polako nazad, da sredimo to. Jel može? I Jovo, jel može na da me kraju ona šta? poljubi? Da Jel može me pobjedimo žene. To. Čestitke Renatka, da pobjedimo jedan put žene. Šta je Toni? Šta si se smršio, Toni? Žene pobjedit ćemo! Ajde da me poljubiš. A sad bi još htio da dođe ovdje neki Robi, Vehovec. Ja se njega sjećam kad je bio 1,20 centi velik, da vidim ko je taj, pa da ga primimo pionire još. Neki Godler, pošto ima on, ja te volim, a ti me bacaš. Bravo. Bravo, Josipe. I tebe ćemo primiti u pionire, pošto si sa Gorenske, jel? Ti si sa Gorenske, jel? Pošto štedite, a mi ćemo te primiti u pionire. Lepo to od tebe. Mi pošto smo drugovi i ova moja te voli non stop, pošto ti sviraš nešto i ono, ovo je Robi, koji Robi majku da ti, ali znaš, sad ćemo da te primimo. A ovi poljubce ćeš dati oviš. I puno ti hvala na suradnji što radi sa nama non stop, je tako? Naše pjesme, slim neka se plaše. A ja bih htio da se fotografirisam sa Toni, pošto ima lijepo ime Toni. Čestitke. Zahvaljujem na suradnji sa pustom sekcijom iz Vira. Hvala puno, Robi. I hvala puno svima što ste nas ovako primili. Voli vas Jova i moji Josipe, koliko vas voli još. Jova voli sve dečke. Volim non stop. Hvala vam puno. Ajde, pioniri moji. Jel može još Tito da nešto kaže? Jel možemo mi da se vratimo kad bude gore to? Ćemo doći ovdje. Nemoj tu da si zaštamo Tonika. Anita, Renata, lascia la partita o giocare. Jaz se pa nisem mogel trgati v kar naše. Ne, lažem Šmitka je bila to prva. Jaz sem govoril na odru, ne, ni bilo. Katja! Katja! Daj sliko. Daj naja slike, no. Ne tebe. Naja.
In kako ste se namaškirali v karte? Ja, zato ker mi poberemo najboljše od sreče. Aha, Ja. to srca, ne? Evo Imate nas. si lepo srca. Ja. To smo najmočnejši, kaj? Ja, najmočnejše, strastne. To je, ja. Naj živi vesela družba, naj živi tako kot ste vi. Adevs, pišma. Veselica je vsak dan. Stari, pa se tisto da slika. Ej, 9 evrov daj pa se tisto da slika. Na kapo ne 10 evrov kito tu. Drugovi, drugarice, da vam nešto kažem, vraćam se, sad ćemo da sredimo ovo. Janšu, majko, da mu jebem, sad ćemo da sredimo to. Ja, se gremo kar gor v lekarni, veš, najbolj bo pustil, no. Bomo pa še en kadar, Ardi, ti se vzadu sed, no. Pa to od blagajne ključ zdaj? Ja. Ja, pa je saj toliko denarja not, koliko je ta rožica vredna. Da ne bo samo pobirati. Halo. Hojla! Pustna sekcija, striček, bavi vas na karneval. Tam na virus pimo veselo, pridite ga bomo skupaj stran. Tam na virus pimo veselo, pridite ga bomo skupaj stran. Kako more to ni noto? Sledi pokarnevalska zabava z ognjenimi muzikanti Kvadrobilci v športnem parku Vir. Tradicionalni 26. pustni karneval na Viru. Več na www.stricek.com.
Ti to ne zamerkam. Bravo, Ano, bravo, Ano. Jaz sem zdaj za vam, a moram kaj pred vas stopati? Se vprašam. Zdaj mi se malo še nazaj pomaknemo. Spoštovani Jože Broz, spoštovana moja Jovanka, Pipi na 3. mestu, spoštovani vsi tukaj danes prisotni. Prišel, varnostniki so komisarja sta ven. Torej, prišel je dan. Prišel je dan, tako kot pride vsako leto, začnete oblast v Domžalah.
Pustna sekcija Vir je zelo dober gospodar. Vendar žal, v tistem času, ko vam mi predajamo oblast, ni denarja, ni idej, ni projektov, ni evropskih sredstev. Edino, kar je minus v blagajni. In ta minus, dragi moj 14-dnevni župan, ti predajam. Upam, da bodo tvoji ministri spoštovali kodeks etike, ki ga je sprejela slovenska vlada. Prosim, da ste v stalni pripravljenosti. Prosim vas, da ne kradete paštet in argo žup. Prosim vas tudi, da nas ne greste v našo občino preveč v minus. Če pa že, potem pa glede na to, da imamo izjemno število prevoznikov, kradite v milijonih s kamioni, Rosfrej po 500 evrov in tako naprej. Tako da, dragi moji Pipi, naj ti bo lahka oblast domžalske 14-dnevne oblasti. Ne bo ti fino, predajam ti ključ in če ti je kaj ostalo, po 14 dneh vrni z obrestmi. Zmenjeno, srečno vsem skupaj, naj živi pustna dežela Vir in naš župan Pipi! Pa nič ne jamremo, katerer! Kako še gre, ne jamram, vsem Slovencne. Ne jamram. Pri nas pa denarja toliko še od lanskega leta ostalo, da bomo zikar kakšen evro. A tolar, čakaj, pri Tito imam tolar, daj, en tolar, prosim Tito, a lahko. Halo, 1, 2, 3 in pol ne radi nič. Mi bomo dali še kle mal denarja, da bo pustna sekcija Striček v nulo delala in da bo dober za občino Domžale, ker je res ta krasen župan, Toni Drahar, res v redu, dela dober in bomo dali mi še denar. Vsi delamo dober za občino Domžale in evo vam denar. Hvala, jaz vzem. Prvi tolar, evo, to je še od lanskega leta ostalo. Zmagali smo. Toni. Pa nič ne bomo jamrali. Ja, te delam, ja, kadam to delam. Hvala lepa, Toni. Srečno, Pipi, srečno. Hvala. Zdaj pa naša maskota je gor, ko da pustna dežela je odprta! Halo, še ena stvar. Ena rahla pogostitev je narejena tamle pri Don Žuanu, tako da to je od tukaj peš celih 4 minute pa 20 sekund. V glavnem gremo do Don Žuana, tam bo pogostitev, pa se bomo že naprej zmenili. Hvala lepa. Čisto razbremenjen. Denarja ni, paštet ne krademo in tele v Domžalah smo skozi pripravljenosti. Jaz mislim, da bo naš novi župan 14 dni res delal tako, kot je treba. Brez težav, brez problemov, tako za naše ljudi. Za ljudi, ki imajo radi pusto, si tole, kar pač počnemo in verjamem, da bo tako ostalo tudi v bodoče. Pa boste vi v pripravljenosti? Mi smo 14 dni v pripravljenosti, zato smo tudi tukaj konkretna posadka z obema podžupanjama. Ne računamo na kakšen finančni učinek. Pripravljenost je to, da pomagamo ljudem. Ne tako, kot je kateri. Dodatki pa bodo. Dobro? Dodatki pa bodo. Brez komentarja. Kaj obljubljam?
da tako vsako leto na veru se bo dogajalo. V teh 14 dnevih se bo dogajalo, kakor se ponavadi na celi Sloveniji ne dogaja, v celem letu se pri nas dogaja v 14 dnevih. Kaj obljubljam? Obljubljam, kot že vse leta naše zakone poznate, da morajo kelnerske tržiti čez rok, da morajo biti pomanjkljivo oblečene, da stavi vsaka gostilna liter pičke na 3 evre in pol. To da taki simpatične zakone v naši vladavini. Kaj pa na begunce, ste pripravljeni? Na begunce, ja, seveda, kakšna velika, ogromna smo, zdaj smo mrežo spremenili na ver, da bomo imeli največje število mask v našem karnevalu, tako da ja, tudi begunci bojo čez naš kraj potovali. Kaj pa vaši mafijaši bodo dobili dodatke za pripravljeno? Naši mafiji sem dodatke že nakazal pred popustom, ki je še lansko malo ostalo, tako da letos pa pač bomo videli na koncu, kako se bo šlo, koliko bomo cvička prodali, tako da bomo videli vse na koncu našega. Pravijo, da blagajna občinska ni preveč polna. To ni res, to so se zlagali. Pri nas je polna, da nimamo več kaj najeti. Zdaj bi eno skupinsko naredili. Nema zajbanci ovdje kod nas. Mi imamo red, ovako i to cijela država, sve sređeno i to je to. Vi ste u pripravljenosti? Non stop smo u pripravljenosti. Varnostniki non stop imaju pištolje, puške i mi gledamo kako će biti ovdje i da bude bolje. Non stop gledamo i to sređemo onda. Nema dodatka, mi smo to besplatno sve radili non stop, da država bude bolje, radnici da rade, da ima posla, da ima svega i svašta. A za begunce da mene pitate, mi bi mogli od Makedonije, Grčku sve mrežu da napravimo sve i sve bi bio red. Nije neodvisni svet, ali red mora da bude u mom sistemu. Bio je red, svašta je bio red, ali bio je red. Nije bilo pizdarije, ništa, nigde, meni državi nije bilo reda. Hvala.